stanovništva, da zaštiti životnu sredinu, svoje crkve, manastire, svetinje, svoje ime i svoju tradiciju. Ovde sam zbog zakona koji je Skupština Srbije izglasala krajem februara i koji nas obavezuje da ćemo morati da vakcinišemo decu, čime nam oni kažu i kada oni izaberu, bez saglasnosti roditelja. To je presedan u celom svetu zato što nigde država nije stavila sebe između roditelja i dece, a ovaj zakon je inače i protivustavan. Ugrožena su ljudska prava ne samo dece nego i roditelja koji su zakonski zastupnici dece pred sudom. Naše udruženje je imalo protest u subotu u Beogradu. Mi smo o ovom problemu obavestili preko 500 mainstream medija u Beogradu. Niko se odazvao nije, sem internet, televizije i radija, tako da o tome možete da čujete samo putem društvenih mreža. Zbog čega se mi zalažemo za slobodan izbor kada je vakcinacija u pitanju? Zbog toga što naše društvo okuplja roditelje sa decom koja su preživela posledice vakcinacije i hoću svima vama da kažem da to nije isto ono što ste vi primali ili ja primala kada smo bili deca, zato što smo mi vakcine primali pod nadzorom Torlaka. Torlak, nažalost, više ne postoji kao institucija, kao institut za virusologiju, viruse i serume. Torlak sada služi samo za prepakivanje lekova firme koja se zove, sad ću da vam kažem, Novartis. Mediji su objavili da je Novartis strateški partner Torlaka, to je laž. Novartis proizvodi novu generaciju lekova, novu generaciju vakcina, to su trovalentne i petovalentne vakcine koje u sebi sadrže 3 i 5 virusa ozbiljnih bolesti, pa ne preporučuje se da deca dobijaju tako nešto. Zašto? Ja lično kao roditelj nikada nisam dobila upozorenje od pedijatra da bi moje dete posle svake vakcine moglo da oboli da li od meningitisa, da li od dečje paralize, da li od autizma. Reći ću vam samo da Novartis kada je otkupio Torlak, obratio je se Republici Srbiji i Ministarstvu zdravlja da ih izuzmu od tužbe u slučaju štete nanete stanovništvom i naša vlada je potpisala taj dokument. Mi ćemo kao udruženje tražiti odgovornost tog nekog ko je doneo odluku da nam decu vakciniše, neko ko neće biti odgovoran u slučaju bilo kakvog problema, a o toj deci se nažalost u ovom društvu ne govori. Ta deca žive u zapećku, inače statistika kaže da je trenutno u Srbiji svako 68. dete bolesno od autizma. To je bolest koja isto tako po statistici je skočila, uznapredovala sa davanjem MMR vakcina. Svaki pedijatar će vas posavetovati samo da deci to date, bez obrazloženja šta može loše da se desi. Ja bih vas posavetovala da pre nego što rešite da primite bilo koju sledeću vakcinu, napismeno tražite od lekara da vam daju kakve su nus pojave, pa kad se upoznate sa nus pojavama onda ćete po ličnoj savesti vi odlučivati o tome, a ne država, jer država nije vlasnik vašeg deteta. I ono što je još jako bitno da vam pomenem da je fitofarmaciji u sklopu tog istog dogovora, fitofarmaciji Galenika je zabranjena proizvodnja penicilina, tako da država umesto da zabrani uvoz penicilina, država sama sebi zabranjuje proizvodnju istog, a vakcine ne kontrolišemo jer nam je Evropska unija zabranila kontrolu sadržaja koje smo dobili. Reći ću vam da je 2000 lekara u Francuskoj ustalo protiv davanja vakcine Gardasil, koja se po obaveznom kalendaru imunizacije predviđa i za našu decu sledeće godine. Nus pojava te vakcine je sterilitet. To morate svi da znate. Sve ostale vakcine koje spadaju u obaveznu vakcinaciju, njih 10, to možete naći na sajtu Ministarstva zdravlja koje su, svaka od njih ima ozbiljne nus pojave. Molim vas da se informišete, nemojte razmišljati na način i mi smo vakcinisani, nemojte da vas plaše oduzimanjem dece, jer nevakcinisanje dece nije zanemarivanje dece i socijalne službe ne oduzimaju decu zbog nevakcinacije. Mi ćemo se pridružiti vašem protestu 27. i nećemo protestovati samo protiv NATO-a, usko je povezana tema. Sve zemlje koje proizvode vakcine koje se daju deci u Srbiji su članice NATO-a. Molim vas da razmislite o tome da li ćete bez ikakvih garancija, znači ni lekar, ni ministarstvo, ni vlada, niko, ni onaj ko proizvodi i prodaje tu vakcinu,
ne garantuje za ishod šta će biti sa vašom decom. Na protestu je govorila majka čije dete do 2 godine najnormalnije hodalo, pričalo, posle vakcine MMR-om to dete je zanemelo u roku od nedelju dana. Takve dece ima mnogo i voljela bih da u buduće vodimo računa da takva deca ne budu u zapećku. Spremamo tužbu, međunarodnu tužbu spremamo protiv državne vlasti. Znači nećemo tužiti našu zemlju, jer mi bolju zemlju nemamo, nego ćemo tužiti one koji su nas doveli u takvu situaciju. U dogovoru sa Željkom ja se nadam da ćemo pokrenuti svi zajedno akciju da se ispita ko nam seče ubrzanom brzinom šume po Srbiji, bogovađa oko manastira. Čujem da se to radi pod okriljem crkve, ja bih volila se to ispita. Fruška gora koja je nacionalni park isto tako, možete pronaći fotografije na internetu da vidite, to se seče i uništava. Dovode nas u situaciju da za 10 godina srpska deca neće imati ne šta da jedu, nego neće imati šta da dišu. Ovo što se premijer hvali time da nam dolazi nemački državljanin da gaji svinje u Srbiji, to je priča o nacionalnom interesu, ali o nemačkom nacionalnom interesu, a ne o srpskom. Srpski nacionalni interes mora biti srpski seljak, između ostalog. Znači, da nam ne bi oni kolo vodili, ja vas molim sve, pošto svi misle da će neko drugi da reši problem, neću dugo da vas zadržavam, ovo je preopširna tema, uputit ću vas na društvenu mrežu Facebook, imate stranicu koja se zove Inicijativa Nova, na toj stranici možete pronaći sve informacije vezane za to kako da izbegnete vakcinaciju svoje dece, znači pravni lek, jer mi imamo pravni tim koji radi za nas, a možete i naći ostale informacije o samoj štetnosti tih istih vakcina. Još jednu sam stvar htjela da kažem, da to ne zaboravim. Bill Gates, svi znate ko je, jedan od glavnih baja u svetu u ovom trenutku, on je napisao formulu koja glasi CO2 je jednako P puta S puta E puta S. Ja nisam fizičar, ne znam gde je profesor, evo ga, ne znam šta bi to trebalo da znači, ali on kaže da je emisija štetnih gasova CO2 moguća ako se smanji broj ljudi na planeti. A to je moguće uraditi vakcinacijom. Znači, molim vas, vodite računa, uopšte se ne radi o zdravstvenoj preventivi. Zdravstvena preventiva u Srbiji treba da bude organska ishrana, ne genetski modifikovana ishrana koja nam se sprema. Nemac nije došao da hrani svinju u Srbiji sa žitom, koje će Srbin da proizvede od semena, a ne od hibrida, nego je došao zato što će verovatno dobiti podršku vlade da se ovde počne sa proizvodnjom genetski modifikovane hrane. Monsanto, koji je najveći proizvođač genetski modifikovanog semena u svetu, je ušao već u Srbiju na velika vrata kroz donacije poplavljenom stanovništvu, pa vas molim da se svi dobro zamislite o tome, jer ovo kuda mi idemo, to je rikverc nizbrdo pun gas. Nemam ništa drugo da vam kažem za danas. Potražite nas na društvenim mrežama, Inicijativa Nova, bit ćemo u kontaktu sa zavetnicima, podržavamo protest protiv svega što daže Srbiju u zdravlju.